Poštovani gledaoci, dobrodošli nazad u studio Dunavskog popodneva. Kao što smo najavili, s nama je danas u studiju Vivijen Kurtović, muzičarka, između oslog i pesnikinja, koja ima vrlo značajno i muzičko obrazovanje, koja se danas bavi popularnom muzikom i razgovarat ćemo danas o njenoj karijeri. Vivijen, dobrodošli u Dunavsko popodne. Bolje vas našla. Moram da pozdravim Faust Design za ove naočare, što su mi postale zaštitni znak. Tako da, eto, hvala vam na pozivu. Naravno, vi ste prošli put bili kod nas u gostima u junu prošle godine i tada smo razgovarali o jednom novom spotu, jednoj novoj pesmi, ali i o zbirci pesama. Pa evo, sad je zgodna prilika da napravimo presek stanja, s obzirom da je prošao solidan broj meseci od tada. Šta ima novo što se umeđu vremenu desilo u vašoj karijeri? Pa, u suštini, bila sam u Hrvatskoj na takmičenju Superstar, prošla sam uži krug, ali se desilo to da nisam htjela dalje da se takmičim, pa sam onda, iako sam prošla, nisam otišla na taj nastup. Pravila sam, bila neku pauzu, kako se zove, i onda sam shvatila da treba da pređem u komercijalu. Tako da sam prošle godine uradila tu umetničku pesmu Pustinjski cvet, a ove godine se sprema jedna pesma koja će da bude za velike široke mase. Tako da vidjet ćemo, radim na toj pesmi, tako da polako, ali sigurno bit će. Evo da krenemo od jedne teme, već smo dosta začeli, ali vi ste završili muzičku školu Petar Konjović u Somboru, posle toga upisali pravni fakultet, pa ste odlučili da se bavite muzikom, kasnije i poezijom. I šta je to što vas je natjeralo da pređete u komercijalu, kao što ste sami rekli? Da li je teško živjeti kao umetnica i svestrano raditi u više oblasti? Pa, bit ću iskrena, kako se zove. Pa ništa, ja kad sam završila srednju muzičku školu, ja sam upisala pravni fakultet zato što nisam prošla u Švajcarskoj jazz pevanje, jednog su primali. I onda sam rekla majci, rekao, jao, zašto da ja sad upisujem muzičku pevanje kad mogu da se bavim muzikom kao hobijem, a da upišem nešto konkretno. Međutim, dođem ja do treće godine pravnog fakulteta i shvatim da apsolutno da ću ja to da završim, ali da to nisam ja. Ja volim scenu, ja volim muziku, meni je to broj jedan. I onda sam shvatila da ja zapravo treba da studiram glumu. Da sam ja upisala fakultet u Kosovskoj Mitrovici glumu. Međutim, tamo sam dala jedan semestar i onda sam napustila i vratila sam se na pravni fakultet, gde sam shvatila da je muzika taj put kojim ja zaista želim da idem kroz život. I ostalo mi je još malo ispita da diplomiram pravo. A nekako uvek sam i u pisanju poezije i u pisanju muzike uvek sam išla umetničkim tim tekstovima i nekako sam davala sve od sebe da sve to ispoljim kroz umetnost. Ali prosto, kako da kažem, ljudi danas vole, najviše slušaju muziku koja je popularna, kao što su Nući, Vojaž, Breskvica i tako taj pravac. A sad manje ide ova muzika koja je onako, kako da kažem, koja to ja privatno slušam. Tako da moramo da pratimo trendove. Evo, možemo da porazgovaramo o tome šta ti privatno slušaš, šta ti je najveća inspiracija, a onda možeš da nam kažeš zapravo šta publika najviše očekuje od tebe. Pa ja iskreno privatno slušam Pink Floyd, Bob Dylana, Queen, Christina Aguilera, klasičnu muziku, to je onako privatno. A sad, naravno, od mene svi očekuju pesmu koja će da bude letnji hit. Prosto ne mogu više balade da pišem. Mora da bude nešto što kažem da će da iznenadi ljude. Nešto drugačije. Znači, ono što sam ja, ali drugačije za 360 stepeni. Jasno. Ti imaš i svoj bend, Vivijen Band, koji nosi naziv upravo po tebi. I gde publika može da vas čuje? Pa sad trenutno, evo, sad će u Somboru da bude koncert. Međutim, taj band trenutno se sveo sad trenutno na dva člana. Tako da sad, eto, moram i da kažem da prelazim na narodnjake, da idem u tom nekom pravcu da radim tu vrstu muzike. Kao što je već pomenuto, u neku komercijalu zapravo, što publika traži. Tako je. I pomenuli ste novu pesmu koja je u nastanku. Da li možemo da čujemo nešto detaljnije o toj pesmi?
Pa ništa, samo ću da kažem da je saradnja sa Cash Music Studiom iz Beograda i da, da se radi na pesmi uveliko, planira se spot i toliko smem da otkrijem o tome, ostalo ne smem. Jasno. Da. Kada se očekuje pesma, da li to možemo da saznamo? Pa, sad sve zavisi, znači u narednih 3 meseca. Da, eto. Dobro. Pratit ćemo svakako situaciju. A nasuprot ove popularne muzike kojom se bavite, tu je svakako i poezija. Tako je. I prošli put smo predstavili jednu novu knjigu poezije. Kakva je, evo, i s obzirom da je prošlo neko solidno vreme od tada, kakve su reakcije javnosti bile na poeziju? Pa, u suštini, poezija je super. U smislu, ljudi vole poeziju. E sada, poezija kao poezija, po mom nekom mišljenju, ne treba da bude mračna. Zato što ljudi dosta, da kažem, ne mogu da kažem patetike, ali dosta kod nas ima pesama koje nekako te inspirišu da si tužan. Mislim, sad tako kad moram da se izrazim. I ljude konstantno traže da je nešto veselo. Tako i poezija isto. Ja sam, evo, u ovoj prvoj knjizi, dosta pesama su mi tužne i nekako uvek sam tragala za nekom svetlošću. Ali sad, ova nova knjiga koju spremam, nadam se da ću do oktobra da je završim, ona će da bude isto totalno drugačija u nekom svetlu, gde će ljudi prosto moći da vide taj neki preokret što se mene same tiče i generalno preokret, da nema više tih pesama koje su, da kažem, tužne, mračne, znači prosto mora da se napravi taj preokret. Tako da, ali generalno poezija kao poezija danas mnogo je popularna i dosta mladih ljudi se dalo u to da piše poeziju. Ima jako talentovanih ljudi. Baš sam pre neki dan bila na radionici poezije sa Sanjom Vučić. I tu smo pisali neke stihove i dosta ima talentovanih mladih ljudi, baš dosta. I nadam se da će svako od tih ljudi dobiti priliku da izda nešto svoje i da se pozabavi sa tim u budućnosti. Da li možda možete da izdvojite određene pesnike ili pesnikinje koje vas posebno inspirišu ili čiji rad posebno cenite? Pa dobro, naravno, to je Branko Miljković, Mika Antić, Desanka Maksimović. To je to. A dok čekamo novu zbirku poezije koja će uneti malo svetla u ovaj svet koji je dosta mračan, da li možemo da čujemo možda neku pesmu iz prethodne zbirke? Može. Može, samo da vidimo koju ćemo. Koja je onako kratka, slatka. Niste zaslužili. Niste zaslužili pesmu da vam pišem, jer zbog vas samo noću budna suze brišem. Krijem se da ne vidi niko, jer bi vas to iznenadilo. Niste zaslužili sa mnom da se smete, jer niste želeli da se vežete. Hteli ste kako vama paše, pa posle kada kažem reči koje plaše, vama one znače, jer vas posle boli, neki nemir u vama gori. Niste zaslužili imenom da vas zovem, a uvek sam bila bojem. Niste zaslužili da mislim o vama, loše je to karma. Divno. Hvala. Hvala puno na pročitanoj pesmi, a evo možemo da porazgovorimo o tome koliko je zapravo teško biti objavljena pesnikinja danas. Pomenuli ste to da ima dosta mladih pesnika koji stvaraju, ali kakav je proces zapravo doći do objavljene knjige? Pa iskreno, ja kako sam objavila knjigu, to je jedna jako smešna priča, pošto polažem za motor. I onda sam trebala da idem u Hrvatsku da radim jednu svirku. Međutim, desilo se, neki peh se desio i nisam otišla na tu svirku. I vozila sam motor i padnem na poligonu, znači usred vožnje, kako sam zakočila, padnem. Iznerviram se. Kaže instruktor, je sad nećeš više sesti. Ja reku, nije mi ništa, nisam pravi bajker, ako makar jednom nisam pala sa motora. I sad tu je prošlo neko vreme i ja sam bila jako nesrećna zato što nisam otišla u Hrvatsku na tu svirku, pala sam sa motora, ne mogu da vozim motor. I šta, nekako kao neka praznina mi se javila i ja zovem redom izdavačke kuće, nađem na Google spisak, jedna, druga, treća, deseta, dvadeseta i tu se desi da Pressing izdavačka kuća prihvati moju knjigu. Njima se dopalo i
ja sam bila veoma zadovoljna, pozvali su me na sajam knjiga. Tako da, u suštini poenta priče je biti uporan, verovati da je sve moguće, sve u životu, i uvek se ostvaruje. U suštini, da naglasimo da poenta za mlade autore... Da ne odustaju. Da ne odustaju, a ne da je poenta da treba da padnu sa motora. Tako ovaj, je, da ne voze motor. da ne voze motor. Kao što smo pomenuli, vi ste završili i muzičku školu u Somboru. Znate da svirate violinu, pa da li možemo da čujemo jednu kompoziciju? Evo, može nešto vojvođanski. Na vojvođanski način. E, hvala puno. Eto, za kraju smo čuli i malo muzike i za kraj da naglasimo da nam ostaje samo da pratimo vesti i što se tiče izlaska nove pesme, a i naredne zbirke pesama. Tako je, prvo će pesma pa će zbirka. Hvala puno na razgovoru.